producent Happy televizije pozvao ozbiljnog čoveka, Meri je nazvala Dušana Veličkovića i tražila da uradi horoskop, kompletno natalnu kartu i za Donalda Trumpa, i za Putina, za Haradinaja, da vidimo mi to ne vara, da vidimo mi ko su oni, kakav im period sledi, sad ste rekli da je sada retrogradni Merkur. Sada, da, dobar dan, se javim ljudima, da pozdravim sve naše drage gledalce koji su pored ekrana. Pa sad, trenutno, planeta koja je zadužena za našu logiku, raciju, razmišljenje i komunikaciju, Merkur, ide malo u rikverc. A na koga se to odnosi? Na sve, na sve. Pa je Trump malo se ošašuljio od toga Merkura? Pa dobro, Trump je jedan blizanac u prevodu. To bi vam bilo kao kad bi klinca iz, recimo, 6. razreda osnovne škole ubacili na fakultet i on pokušava da se pravi pametan. To otprilike simbolički tako izgleda. On je čovjek koji se neprimereno ponaša, apsolutno. On je bio svima simpatičan na početku. Čovjek koji ruši tabue, drugačiji, pravi revoluciju u nekim odnosima u svetu. Međutim, on je napravio popričan jedan haos i onako svi koji su bili za njega i koji su ga simpatisali su videli da je stvarno preterao, mislim, u mnogim stvarima. Donald Trump, 14.6.1946. u 10 sati ujutru i 54 minuta, Jamajka, USA, ko je on? On je jedan, on je jedan čovek, odrastao onako... Strelac? On. On je blizanac sa poznakom u lavu. Pa vidite kakvu kosu ima, mislim. Pazite, on čovjek glumac. On je reality igrač. On je bio super za onu prethodnu ulogu koju je imao, ali na svetskoj političkoj sceni gde se donose ozbiljne, mudre, pametne odluke, on se apsolutno neprimereno ponaša i, kažem, on je meni bio jako simpatičan, ali kao reality igrač sad, recimo, kao neki naš ovako istaknuti reality igrač. A koja zvezda njemu dade mandat? Njemu dade mandat jedna zvezda. Pa upravo vlada, lavovi su znak kraljevina, kruna i tako dalje. Zato on nije poštovao Engleze, englesku kraljicu i tamo mi je pravio gluposti na onom dvoru. Pustio da mu kraljica ide iza njega. Nije to sramota, to je nekultura i to je pokazatelj jedne ozbiljne devijacije ličnosti. Pa to ga mama nije naučila. Apsolutno, pa kakva mama, bre, on je išao u vojnu školu, bre, on je šutnut, on nije mamu viđao jednom godišnji tatu, mislim, njega su vaspitavale neke dadilje, ko zna ko, razumeš čim je. Ili niko. Pa što je najgore, on se ponaša kao onako jedan raspustan, izuzetno čovek. To ponašanje jeste karakteristično za tinejdžera od 15-16 godina koji traže sebe, ali on nije izašao iz tog tinejdžerskog perioda. I on je čovek lovac na novac. Imao je novac najbitnija stvar na svetu. Prva kuća ličnosti u devici. Šta je sad to? Šta to znači? Kaže, ima praktičan duh. Njegova kuća ličnosti prva je u lavu. Pazite, ascendent je prva kuća, a druga kuća je u devici. On je stipsa neviđena, zato su mu druga kuća u devici. Stvarno? Toliko para ne da... On samo na sebe troši. Pazite, on samo na sebe troši. I na ono da jednostavno pokaže se u najžešćem svetlu. Što to ne volim da čujem? Pa ne, pa zašto? Pazite, kad gosti dođu u kuću, šta deca gledaju? Šta su dobili? Znači, to je to dečije, to je nezrelo, to je infantilno, jednostavno navika da se dobijaju pokloni, a ne da se nešto deli sa drugim i da se daje. Dete, ono nosi i daje ono kad mora nešto, kad su rođendani. A inače, deca su sebično, po defoltu. Tako da i on jako stipsa, jako sebičan i ja moram da kažem, pazi, ja verujem da će on u septembru imati velikih problema i mislim da je sve ovo što je sad... Ljubav, zdravlje, posao, morate kažete na kom terenu, zna se kako se čite horoskop. Gde će da ima problema? Imaće na poslu definitivno problema i sa zdravljem. A ljubav, Melanija, to stoji, to je dobro. Kakva ljubav, crna, bre, on ljubav kupuje, kod njega ne postoji, mislim, ljubav. Pazite, ljubav za nas, ovde Balkance koji se ubijamo zbog ljubavi, ljubav u Americi nije isti pojam, razumete? Tamo je ljubav pitanje statusa i ko je pored tebe. Evo kažu, Mars, prva planeta u ascendent, podznak i to u lavu, u 12. kući vodenoj, on je preplavljen emocijama. Pa posjeduje entuzijazam kada traži svoje potreba. Kome su te emocije? Samo, Jovana, zanemaruješ da je emocija, najmoćnija emocija mržnja, bes i agresija. Zaboravljanje. Čovjek postaje oduhovljen kada tu agresiju, ljutnju, bes u sebi transformiše u razumevanje, poštovanje i ljubav. Jedini naš neprijatelj sa kojim vodimo bitku u životu smo mi sami, ti neki naši ustaljeni šabloni i procesi. Kada neko potpiše kapitulaciju, onda digne ruku na sebe. Mislim, ali pazi, 12. kuća jeste kuća suicida. A kada neko ima Marsa u 12. kući, a može da znači otprilike i neke tajne bolesti, s obzirom da njemu taj Mars u raku
on mora početi neki rat, jer Amerika je zemlja u znaku raka i on jednostavno... Kaže, problem sa kojim može biti suočen Trump su osobe muslimanske veroispovosti, Pluton i Mars su u 12. kući koji su simbolizuju muslimane, ali i Nemce, sradnje sa Nemačkom, može u nekom momentu biti pomalo problematična. Nemci nemaju veze, Nemci su ovan i... Nemci ovnovi, ko bi rekao? Ko bi rekao, ovan teo da vlada svetom, parijevska rasa, mislim, šta je to nego ovan. Znači, izraziti ovan, tako da, a muslimani su škorpije. A šta smo mi? Mi smo baksuzni jarac, jedna drevna nacija. Pa deo sve od 12 znakova, mi stano nekog jarca na bodem. Ne, pa mi živimo u prošlosti, mi smo onako jednostavno jedna specifična zemlja i narod, drevni, stari, mnogo stariji nego što pretpostavljamo. Tako da jednostavno imamo tu neku misiju, mi se stano busamo da mi menjamo sveta, ima nas nekih 5 miliona. Tako da... Šest i po. Dobro, šest. Plus dijaspora. Nas i Rusa je negde oko 300 miliona. Nema ni Rusa 300. Rusa nema ni 150 miliona. Kad sam već kod Rusa, to koliko vas određuje i vaš odnos sa drugima datum rođenja. Putin je rođen... 7. oktobra. 7. oktobra, ali znate kako, 7. oktobra sam rođena i ja i Keba. A ja ne vidim neku Keba, Putin i ja. Znači, 7. oktobar 1952. u 9.30 ujutru. Vladimir Putin je u nekom prošlom životu bio plemić. Junior rođen... Ajde da kažemo da je ruski, da ne bude. Dobro, nema. Biće provokacija ako nije ruski. Pazi, pošto je toliki patriota, moguće da je bio recimo neki istaknuti, neki njihov, neću da kažem reinkarnacija, ali da je nekad bio, čovjek ima prefinjene manire, sav je svilen, i ljudi 7. oktobra rođeni imaju tu neku plemenitost, tu jednu jako moćnu karmu iz prošlog života, imate mnogo jake zaštite. Neću da se bavim čovekom, ne govorim s njim, neću pričam o njemu. A, nisam znala da je. Pa ne, Stanika mu zabranila da priča sa mnom, tako da. Pa evo, sad ste rekli 7. oktobra plemeniti, pa koliko je Keba plemenit, pretpostavila sam da se... Dobro, čoveku je bitan status, razumeš, mislim, on frizira obrve i šiška se i picka je... Pa na 7. oktobra nosi to friziranje. Pa ne, nego to je muškarac jednostavno koji hoće da bude savršen, perfektan u svemu. Pa i Putin to hoće. A Keba, pazi, s obzirom na to gde je odrastao u Loznici, mislim, s obzirom ko je danas, on ne daje plemić, on ne ima sreće, on jednostavno čovek... Dominira. Dobro, dominira u svakom slučaju. Vladimir Putin je isto 7. oktobra, 52. u Leningradu. Dakle, rekli ste u prethodnom životu, je vratno bio neki ruski plemić. Pa bio je plemić, da li je bio ruski, nije bitno. To sam ja rekao. Ali on je čovek onako savršenih manira, jedan rođeni gospodin, par excellence, čovek koji ima sreće, jedan odgovoran čovek. I pazite, vaga je znak diplomatije. Vaga stalno nađe ravnotežu. Zato su vage najbolji pregovarači, diplomate... Pevači. Pevači, ali operski pevači. Pazite, dobri pevači turbo folka i tako dalje su bikovi. Odnosno, bik je country, a vaga to je bečki valce. Pa Beč je grad u znaku vage. Ja sve više prepoznajem Keb. Emanuel Macron. A nemoj, molim te. Raj se stvarno da su ozbiljna priča. Juš sam brutalno neozbiljan čovjek. Ista stvar. Emanuel Macron, rođen 21. decembra 77. godine. On je francuski političar. Dakle, on je predsjednik. Da, ali je mlađi od svih gore pomenutih. Nema veze, on je... Kako nema veze, 77. godište, ajte malo se. To kod nas još nije ni oženjeno. On i Angela Merkel imaju jedan jako sličan program, softver. Tu su ljudi rođeni da služe svojoj državi. Znači, njima je država iznad svega. Znači, to su stvarno ljudi, patriote, ozbiljni, odgovorni, vrlo racionalni, pragmatični, uvek žele da nađu rešenje i da bude dobro svima. Znači, vrlo jedan predivan čovek, kvalitetan čovek. Po njemu se vidi da je on onako mladalački, simpatičan, ali on sve pokušava samo da bude dobro. Mislim, on je pravi političar napravo i bit će jedan od najvećih francuskih državnika. To je, bez obzira što je mlad, on je takav rođen. Jednostavno, uz to ima jednu ženu koja mu je onako jedan, bila mentor. Ona je njemu i dan danas mentor. Ona je genijalna žena koja jednostavno upravlja njegovim emocijama. Mudra, pametna, genijalna. To se kod nas i nije baš neka vrlina, se kaže to, pa napravila papuć od njega, matorka ga nagazila, kako to možete tako ima ženu? Mi muškarci tražimo ženu koja će napraviti papuć od nas.
Samo da me voli. Znači, predsednika Francuske, ma kakav da ti pa kućaš? Da, da li je predsednik Francuske ili vozač Formule 1, mi tražimo ženu koja će da nas voli i možda nam radi šta hoće, samo da nas voli. Pa on je to našao jednostavno u njoj, njemu je to fenomenalno savršeno, to je neki njegov problem. Ona je njega izabrala. A to mi je malo sa on toliko mlađi. On nema pravo da bira ženu. Postoje ljudi u horoskopu predodređeni da budu birani. Ko su? I to su ljudi... Bikovi? Pa ne. To su specifične neki horoskopi, razumem. Aha. Tako da jednostavno, on je samo se prepustio ni senu da ga sena vozi. I ne buni se čovek, on je došao na mesto za koje je programiran, školovan, pravo mesto, pravi čovjek na pravo mesto. Moram da kažem da u Francuskoj postoji dan astrologije i da su Francuzi jedan od evropskih naroda koji je najzaluđeniji, ne zaluđeniji, nego koji je onako najnaklonjeniji astrologiji, astrolozima. Tamo, ja sam radio u Parizu, ozbiljne neke ljude iz njihove države, direktore, poslovnjake, kod njih je to sasvim normalno, se čovjek... Kod nas se udomaćilo, nemojte tako. Ne vuku poteze bez saveta astrologa, poštuju ljudi u svakom pogledu i oni su onako u svemu drugačiji. Oni su preteče, oni su u svemu ispred. Oni se, recimo, leče eteričnim uljima i homeopatijom. Kod njih retko ko pije aspirine. One aspirine ne, nego antibiotike. Sve moguće oni to ispitaju. U apoteci imate eterična ulja, homeopatiju, klasičnu apoteku. To nigde nema samo tamo. Uvek su ispred i genijalan su narod, jednostavno, koji prvi primenjuje sva dostignuća nauke u praktičnom životu. Tako da... Idemo na... Rekao sam Angelu Merkel da je ona takođe isto jedan patriota koja nema decu kao ni me. Stićemo i do Angele. Imamo mi malo tu zanimljivije. Tako da Macronu je ova godina, on će da poentira, on će da izdominira nad Putinom i on je Putina već onako... Nad Putinom? Ne, Putin, ja vas izvinjam. Ne, oni Putin su super. Nego Trumpa. On je Trumpa već skuvao i on je moćniji, genijalniji i mudriji političar od Trumpa. Pa tiha voda bre, Gruni. Dobro. Ali on je prefinjen. Evo jedne vode, nije tiha ni malo. Kim Jong-un. Ja sam se jutro šlagirala kad sam čula, a znala sam u napred da čovjek 83. godište, to je... On je 84. On, 83. piše, kaže 8. januar 83. Je li moguće da Viki predstavi? Ja sam dobio podatak da je 84. Dobro. Rođen je u 9. U koliko sati je rođen? A to ti podaci, nemojte da se hvatate, ja ne verujem da je to tačan datum uopšte. I vidite, to ste upravo. Koreci su najgenijalniji narod sa istoka. I od Kineza, Japanaca i svih tamo tih naroda kažu da ta Koreja, to njihovo poluostrvo, koje je podeljeno na dva dela, da bi se lakše upravljalo njime, da su to onako najkulturniji, najsofisticiraniji Azijati. Pa gde ste vi krenuli, Kim Jong-un, vi o kulturi, o sofisticiranosti? Pa mi kao da ne znamo ko je on. Ja pričam o narodu, ne o njemu. On je monstrum, on je čovek sa Saturnom u Škorpionu, čovek koji jednostavno ima neke žestoke nasleđene frustracije. Pazite, njemu je deda bio Kim Il-sung, otac. Znači, svi su... Ima to veze što je rođen, eto, da uzmemo zdravo za gotovo, bar taj 8. januar. Pa i taj 8. januar je znak jedne ozbiljne, duboke karme. Čovek koji nije ni malo naivan, koji je jedna stara duša, koji može da se suoči sa, kao klinac, misliš, šta je on, 2011. koliko je godine imao, 2011. On se suočio sa koliko 20, ne znam, 6-7 godina, on je postao maršal, on je ovo, on je... Mislim da... To ne može bude normalno. Ne, mislim da on ima neki ozbiljan fijuk, da je čovek apsolutno bez duše, totalno džuboks, ono, jednostavno, cilj mu je ispred svih, gazi preko leševa, i on se savršeno uklopio na čelo države kako i treba takav čovjek da ga se svi boje kao smrti i da to može da funkcioniše. Nema kao, taj familiju poubio, vešat, teču, to nema. Moramo da priludimo kraju. Ali to je normalno. Za ljude koji su na čelu tih diktatorsko, on je diktator klasičan, to je režim. Pa što će čovjek nasledio je to? Pa, mogu je da unese malo, ne demokratije, nego malo... Da omekša, bre, pusti ljude da udahnu. Ne, ali oni bi onda izgubio bi kontrolu i onda bi pukli. Imao bi neko proleće. Moramo da završimo ovaj razgovor. Čekaj sledećeg gostića, a do tada začujemo Marka.